Svi misle da znaju da prave pile i znaju, ali ne znate koliko mogućnosti pruža domaće pile, 100% domaće sveže pile. Evo nas u restoranu Homa, koji inače preporučuje i Mišlen sa Filipom Ćirićem čuvenim. I danas pravimo roštilj za prvobinski uranak i ja vidim ovde pileće batake si stavio. Sa čime? Šta je to novitet? Pa 100% domaće pile sa 100% domaćim srpskim crnim tartufom. Čekaj, pa ovo je fenomeno. I osim tartufa, znači šta praviš? Namazat ćeš ove batake? Samo ćemo malo ovim rekvizitom zvani čukić ili čekić. A čukić. I istucati pileći batak kako bi malo struktura ovog crvenog mesta bila mekša. Tako je. Malo ćemo ga ostaviti da odleži u mešavini začina sa uljem. Premaz od crnih tartufa i rendanog zrelog žutog sira će biti dodatni premaz kad je gotovo, to jest kad je pečeno. Toliko je malo potrebno za radost. Potreban je jedan tartuf oko 30 grama zrelog sira, ulja, dinstanih pečuraka koji ulaze u ceo ovaj mešavinom suvih začina. Začinimo pileći batak, malo istucati sa ovim grubljim, malo ih nauljimo, pola sata otprilike, nosimo na roštilj. Kada je skroz pečeno, stavljamo nadev, to jest marinadu koju smo pripremili. A kada se bataci ispeku, oni izgledaju ovako. Pile moje ovih dana jedete sa tartufima, ali tako beše? Tako je, baš tako je. Evo pogledajte, ispeko nam je Filip ovo i ovo je... Mogu probam? Znači, da znate da je ovo pravo sve, 100% sveže i 100% domaće meso. Pa izgleda nema. Čestitke majstora, bravo. I budimo i mi 100% naši, čuvajmo našu Srbiju. Budimo odgovorni i očistimo sve za sobom.